Za najjeftinije igrice posjetite Instant Gaming, link vam se nalazi u deskripciji. I pozdrav se jednoci, dobrodošli u moj novi gameplay. Ljudi, danas igramo PES 2016 Master Ligu sa Dortmundom. Ljudi, kao što znate, doveli smo Billy Ronalda. Ljudi, Ronaldo smo doveli i pisali smo u komentarima da prodam Bendera da bi doveo Getzea, tako da ću ja sad prodati Bendera odmah. Evo, prodati je, 9 miliona, imamo 34 miliona i naravno sad ćemo dovesti Getzea. Znači, vratili smo Getzea u naš tim, ostalo nam još 8 miliona, to će koju zove otići u minus zbog plate, ne da izlazim. Idemo meč i posle ovog meča nadam se da će Getzea doći, ali mi idemo sad proti Kelna, ljudi. I tu je, kao što vidite, Ronaldo, znači može odmah da igra, što mi je jako dobro. I idemo odmah u utakmicu, hoću odmah da ga isprobam. Vratili smo, ljudi, Getzea nazad, što mi je jako, jako drago. Probat ćemo da vratimo i Lewandowskog nazad, nadam se. Znači, moramo sigurno da ga vratimo. Znači, u Dortmund, znači, eto. I evo, krenuli smo sa centra, Aubameyang do Gundogana. Gundogan je htio da pošalje loptu do Ronalda, ali nije uspeo, nažalost. Lopta nije stigla do Ronalda. Oni kreću sad u napad. Kelm. Dobar šut Kelma. Ali, ništa. Ha. Imajuće kornu. Dobro. Ne. Ti igraš, što je tu konstative. Lega, gledaj što će da dobaci ovdje. Lega. A, ništa, tu je Sokratis. Sokratis Papadopoulos. Bacamo do Aubameyanga. Aubameyang. Op, jaj, htio sam da ispravim. Bravo, Royce. Ide Royce. Šutirat će Royce. 1-0. Royce, tako je. Evo ga, Royce. 1-0 vodimo protiv Kelna, ljudi. Idemo, bre. Moramo i sa Ronaldom. Ronaldo još nije imao loptu kod sebe. Znači, morat ćemo probati sa njim malo da vidimo kako on to igra. Mislim, šta imamo da vidimo. Inače, pišite isto ko zove, u stvari ja vam pišem kod da kad će ovaj klip da izađe za derbi Barcelona. Znači, gledat ću to, pa ću onda možda tek izbacim klip, znači vidjet ćemo. I večeras isto igra i Milan protiv Juventusu 5-9. Vraćaj tamo. Vraćaj, tako, samo si vi poigravajte sa Dortmundom. I dobio sam žuti karton, šta se radi ovdje koji sam uklizao, a šta se radi, šta je tu je? Znači, hvala na velikoj podršci koji zoveš joj izdajati za PES, znači sad, više ne mogu da dovedem igrače, čisto da znate da, opa. Ajde, dobro me Janka, bre, lopta. Inače, Aubameyang mi mnogo dobar igrač, drag igrač, znači obožavam ga, stvarno Aubameyang. Jo. Ajde. Jo, ajde Aubameyang, trči. Jo, Ronaldo, uzmi loptu, ja! Za koliko, Ronaldo? Bravo, bre. A evo, Bender, nažalost ja sam te prodao, morao sam dovedem Getzea. Ajmo, Kagawa, do Royce-a! Dobro, izborili smo koru, treba sam bolje gore da centriram Ronaldo, ali šta se radi? Nećemo to, ajmo sad. Jedan centar šut i... ja. Bre, alo, skačuj. Ko kenguri, bre. Ajde sad. Jao, ljudi, Ronaldo, znači čuvaju Ronaldo da bukvalno ne mogu da mu bacim loptu. Ja ne mogu da verujem. Sa kojom formacijom igraju, oni sve u odbranu poslali. Igrali sa petu odbrane, gleda mi. Ne, bravo, bre. Ajmo dole, bravo. Marko Royce. Kakva lopta za Ronaldo gore. Ali ne stiže, nažalost. Ne znam što sve spoljašno mu bacu ovaj Royce, ali dobro. Nikakve nemamo sad neke dobre prilike. Ajde.
Bravo, Gundogan, Gundogan kralj. 1-0 ljudi na poluvremenu, Marko Reus. Kao što vidite, imali su veće posle lopte, ali to ništa ne znači, jer mi vodimo 1-0. Jeste. Opa, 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 drži ga, drži ga, drži ga, prijatelju, drži ga, drži ga. Ajde, ajde, moramo, znači Ronaldo. Bravo, bre. Ne daj. Aaaa. Koliko ih ovi imaju odbrane, evo te, koju formaciju imaju igraju? Ovi došli da se brane. Ajde, ajde. Evo ga Ronaldo. Evo ga Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo, Cristiano Ronaldo. Dobre. Evo ga. Prvi njegov gol u dresu Dortmunda, prva utakmica, prvi gol Cristiana Ronaldo. Lep prijem ovde Cristiana Ronaldo, onda trči 1-1 sa golmanom i ba. To je to, bre. Idemo, bre. To sam čekao, Ronaldo. Skoro prvi kontakt sa loptom i odmah ga dao. Tako je, bre. Ajde. Bravo. Kako igraju ovi moji igrači? To je savršeno. Reus, Reus. Drži ga, drži ga. Gdje? Gle ovo. Ajde, ajde sad. Možete to... Ne. Znam, pogrešio sam. Pišček. Pišček. Ajde, evo. Htio sam da napravim izmenu, ali nažalost, oni su ovak krenuli. Nisam mogu se sa pauzu. Ajde. Bravo, bre. E, sad mogu. E, sad izbacimo malo da odmorimo naše igrače. Ako su umorni. Divimo ovako. Ubacit ćemo Subotića mjesto Hummelsa, malo čisto da ga odmorimo. Nuri Sahin mjesto Gundogana. Isto da ga odmorimo malo. Ovaj Castro mjesto KGB. Ne. Tako. To. Evo ovako. Ajmo sad. Evo, tri izmjene. Ljudi, napravili, malo odmaramo igrače. Ronaldo i ove nismo, pošto oni nisu se borili. Oni mogu još da igraju, bre. Ajde. Uf. O, bre. Ede tu loptu, tako je, bre. Evo ga, Ronaldo. Ide Ronaldo. Ide Ronaldo. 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 Ja, samo da sam prošao ovog igrača. Šutno bi je. Uš. Ja, dolazi do Nuri Sahin, ali ništa. E, zvani mi fiksni, briga me. Evo ga Ronaldo. Ronaldo je važni. Ronaldo. Ronaldo. Dobacu da Bamejaga. Bamejag 3-0. 3-0, a Aubameyang, izvinite, moram opet sebi na fiksi. Evo me ponovi seduci, znači nisam teo da dam dalje sa Ronaldo, teo sam da asistiram Aubameyangu da daju 3 napadača gol. Znači dobacio sam lepo ovdje sa Ronaldo i Aubameyang je samo ispružio nogu i bam za 3-0 ljudi. Ajmo opet Ronaldo. Ronaldo da Aubameyang, joo, kako nije stimao lopta. Ali tu je Marko Reus. Ajmo sad. Ajmo probamo još jedan gol. Jaaa. Neće ljubiti. Imaćemo još jedan napad. Pišček. Pišček. Jaaa. Ajmo, Bender. Kraj, pusti mi kornu. Bender. Kako je zavatio, e. 3-0 smo ljudi pobedili. Znači, 3 gola smo dali. Znači, Ronaldo, Reus i Aubameyang, 3 napadača, to je to. Nisam teo da idem ono sam sa, ako zove se Ronaldo, završim, i posteo sam da stiram, dao je gol i asistirao, što je jako drago, mnogo mi je drago.
Kao što vidite, prvi Bayern, mi smo drugi dobili su 5-0. Koga su dobili? 5-0. 5-0 su dobili ove. Vidi bre. Dobro. I sad ćemo da vidimo. Ljudi, otićemo sigurno u veliki minus zbog plate. Ali dobro šta se radi kad imamo tu, sad će nam doći, ja mislim, GC. Sad ćemo da vidimo. Trebao bi da dođe, ali ne znamo. Ajde, idemo next. Mora GC da dođe, bre. Ne mogu da dođe, ne mogu da se sigurati sam. Imamo sam Hoffenheim u sljedeću utakmicu, što mi je jako, jako drago. Ali imamo jako ekipu. Idemo što kaže ovdje. Hoffman hoće Inter za 4 miliona i ovaj golman. Za osnovu zvezde i Sampdorije. Hoffman. Možda će mi ovaj Hoffman zatrebati, ne znam da li da ga prodam. Da li mi došao Gece, bre? Mene zanima oni. Mene zanima Gece. Jeste, evo ga, Mario Gece je sa nama. Mario Gece. Znači, ovog ubacujemo mesto KGV. I moramo da ga poguramo na ovu ovdje, na OSS. Tu. A ovog ćemo ostaviti... DMF, stavit ćemo ga na tu Gundogan, moraš se povučiš na CBF. Čekamo veća ocena, a? 83, a dobro. O, moramo na CMF, čekaj, ko je bolje CMF? CMF. Mi nemamo nijednog dobrog na CMF. Pa nemamo. Ali dobro, nema veze. Čekaj da vidim ovog, da, Hoffmana sam htio da vidim. Hoffman. Evo ga. Ima kakve ocene ima, Hoffman. Ne, moramo ovamo da uđem, ne mogu ovdje. Hoffman. Evo ovako. Gdje imamo Hoffmane. Evo ga. Ne, tu, ovdje. A prodat ćemo, treba će da ne odemo u veliki minus, bolje ja sad da ga prodam. Znači, prodat ćemo ovog golmana Sampdori. Tako je, i prodat ćemo Hoffmana za 4 miliona i 900. Evo, 15 miliona, da ne budemo u velikom, bit ćemo u minusu, ali ovo, nećemo baš u velikom. Ali ne smo uvodimo ljudi u minusu, mi smo milioneri, oni se zove milioneri. Tako da, eto i cenoci, to je bilo to što se tiče ovog gameplaya. Nadam se su živjeli, kao što znate, dali su nam Aubameyang, Royce i Ronaldo gol. Kao što vidite, gol ranking, Lewandowski dva gola je sad dao. Znači, moramo Lewandowskog da vratimo u Dortmund. Znači, vratili smo i Getzea, što mi je jako drago. Sreća sam mnogo, tako da, možda ću već napraviti stream uživo, to je stream uživo, uskoro sam te da kažem, tako da eto, to je bilo to i mislim da idemo u sljedećem gameplayu, veliki pozdrav!